Košarkaši iz Srbije stigli su danas u Prag gde ih je dočekala jedna grupa sportskih novinara iz Srbije koji su došli da prate nastup reprezentacije na ovogodišnjem Eurobasketu. Vreme u Pragu je još uvek sunčano i lepo, mada je za sredinu sledeće nedelje najavljeno nešto lošije i vreme i pravi početak jeseni. Avion sa našim igračima krenuo je jako rano ujutru. Dosta je bilo priča oko toga da li je moglo to drugačije da se organizuje, s obzirom da su igrači već oko 4:20 morali da krenu iz hotela na aerodrom kako bi stigli na jutarnji let za Prag direktnim letom Air Srbije, i to avionom ATR koji svakako nije baš najpogodniji za košarkaše, odnosno igrače tih gabarita. Igrači su posle prilike dva i nešto sata leta stigli u Prag sa malim kašenjem, s obzirom da su imali oko pola sata kašenja iz Beograda. Stigli su ipak samo sa 15 minuta zakašnjenja, a na aerodromu ih je dočekao i ambasador Srbije, poželevši im dobrodošlicu u Češku, koja evo ove godine organizuje ovaj prvi krug takmičenja na Eurobasketu. Igrači posle leta nisu bili raspoloženi da daju izjave, niti smo to, da kažemo, i očekivali od njih. Rano su ustali, putovali, došli su ovde da obave posao i večeras ih naravno čeka trening, kada ćemo vratno i čuti neka mišljenja njih. Evo i vidite i Svetislava Pešića, našeg selektora, on je takođe prošao pored novinara bez reči, ali večeras on ima zvaničnu konferenciju za medije u 21 sat, baš u vreme odigravanja utakmice naše prve u grupi protiv Holandije, tako da ćemo imati prilike da čujemo šta popularni Kari kaže nakon dolaska u Prag i pred odigravanje prve utakmice i početak našeg Eurobasketa i nastupa na ovogodišnjem Eurobasketu. Velika količina stvari, naravno ipak treba dve nedelje opsluživati, što se kaže, igrače, bandaže, sva neophodna oprema, setovi dresova, setovi za trening, patike i tako dalje i tako dalje. Sve je to spakovano i ovde sa reprezentacijom sada u Pragu u hotelu Marriott. Hotel Marriott naravno u samom centru Praga. Reklo bi se da je zaista jedan od najboljih hotela u Pragu, tako da reprezentacija ima tu sve uslove za mir i dobar odmor. Dosta vremena spremili, imali smo dosta utakmica tih prijateljskih, mislim smo dosta vremena kazali, igra se kvalifikacije, tako da polako ulazimo u ritam i razmišljamo, vidimo korak u korak. Jeste se želeli takmice? Jesmo svakako, imali smo prijateljske utakmice, kao što sam rekao, pa kvalifikacije te, tako da imali smo svih utakmice, ali naravno da smo spremili na ovo. Neizvestnost oko spiska je dugo trajala, narod je nekako prije preživkivao Bjelicu, eto neki tvoj komentar za sastav. Pa jeste, dugo je trajalo, to je poučeva odluka naravno, već sigurno se dosta razmišlja, ali to je njega sa nekim detalja. Da, ovo je naravno žal, ovo se povredio još na početku, tako da nije uspio da se oporavi i žao mi naravno i meni. Hvala vam Milutinu. Kako? Milutinov, da, nije doputovao, iskreno da kažem, ne znam se što... Stiže brzo. Ćao. To je to već. Hvala. Hvala puno. Evo. Eto, čuli ste izjavu Dejana Davidovca po dolasku u Prag, kao što ste već verovatno čuli, sa ostalim igračima nije doputovao Nikola Milutinov, koji je dobio virus, tako da mora da ostane još nekoliko dana u Beogradu kako bi se zalečio. To, međutim, iz lekarskog tabora naše reprezentacije uveravaju da nije ništa ozbiljnije u pitanju i da se očekuje da već u nedelju Milutinov bude ovde u Pragu sa svojim saigračima i da im se priključi na treninzima. Naravno, propustit će najmanje dve naredne, odnosno prve utakmice na šampionatu, međutim, s obzirom da igramo sa, ajde da kažemo, relativno lakšim protivnicima, Holandijom i Češkom, ne bi trebalo da bude problema, niti bi to trebalo da utiče na rezultat koji će postići naša ekipa u tom meču. Videli ste neke kadrove ispred dvorane gde se još obavljaju poslednje pripreme, dvorana O2 u Pragu koja je izgrađena negde 2004. godine, dakle, otprilike u isto vreme kada je i naša arena, međutim,
malo je onako, da kažemo, oronulija, što bi se reklo, bar unutra, kada se uđe u ovu unutrašnjost. Sa druge strane, spolja deluje veoma impresivno. I onaj deo koji takođe deluje dobro je sam teren i ceo branding i sve ono kako to izgleda. Pored toga, osvetljenje se vidi da je na najvišem nivou, zaista lepo je sve ukomponovano. Vidjet ćete neke kadrove ovde kada krene pravi light show, odnosno sve ono što su domaćini spremili kako bi dodatno podgrele atmosferu kada utakmice budu u toku. Kao što smo rekli, Eurobasket počinje već danas, u 13.30 Španci prvi istrčavaju na teren, igraju se i ostale utakmice danas, a onda se sutra igra ovde u Pragu. Gledam, otvaraju Izrael i Finska od 14 časova, zatim u Milanu igraju Ukrajina i Velika Britanija, a onda Hrvatska i Grčka u 17 časova takođe u Milanu. Nakon toga ponovo u Pragu od 17.30 domaćini igraju sa Poljskom, a od 21 Italijani kod kuće u Milanu dočekuju Estoniju, dok Srbija izlazi ovde u Pragu na parketu u utakmici sa Holandijom i to će naravno biti i prvi susret naših košarkaša u pokušaju da se domognu titule na Eurobasketu. Toliko za sada iz Praga. Čekamo da počnu ove utakmice iz drugih grupa, odnosno da zvanično i počne Eurobasket, a takođe čekamo da se naši košarkaši u predvečernjim satima pojave na treningu, na prvom treningu ovde u O2 areni i nakon toga da čujemo i Svetislava Pešića sa njegove konferencije za novinare, da čujemo da li ćemo dobiti još neke nove informacije.